Neki pozdrav, dragi moji, kako ste mi, jeste mi dobro svi? Evo, kao što vidite, danas u naslovu, danas za vas imam da pričam nešto o kosi i o jednom šamponu. Sami znate koji me dugo pratite da ja na svom kanalu imam šampone koje sam ja sama pravila i koji su mi stvarno puno pomogli. Inače, mi kosa bi mi sigurno bila onako ona skroz mekana, ne znam, nija svakakva. Pogotovo sad, kao što ste čuli već u jednom videu, znači dobila sam inzulensku, dobila sam Hashimoto, to je sve početak, ali kosa bi se trebala prorediti, mislim, trebala bi da bude slaba skroz, kako vidim kod drugih žena, kod mene je malo bolja situacija, možda zato što je tek početak, a možda i zato što sam počela da koristim jedan šampon. Znači, kao što sami znate, ja sam pravila šampone sama, pravila sam maske za kosu sama, to sam sve, to što sam snimala, to sam vama isto podelila svoje iskustvo i stvarno ti šamponi su ekstra, ekstra dobri, ali tu se gubi malo vremena, treba uvijek da nađete sve sastojke, kao što sam prijedla, problem je u inostranstvu, dok sam bila, nisam mogla da dođem do tih svih stvari koje imaju samo u Srbiji, naprijed možda imaju u Hrvatskoj, ja ne znam, u Bosni. Ali u Nemačkoj i Austriji nema, zato što su puno njih ženica tražili i nisu mogli da naći. To su AD kapi i onaj Pantenol. Pantenol možda i ima, ali za AD kapi sam sigurna da nema jer sam tražila svuda tamo i u apotekama i u prodavnicama zdrave hrane i svašta nešto. Nisam mogla da nađem to što mi je bilo potrebno, nego samo kad dođem u Srbiju onda sam uzimala i pravila te šampone. Šamponi su stvarno super, oni sa belim lukom i šta ja znam, ono što sam već govorila i što sam snimala. Ali da ne bi ja pravila, ja sam, znate u jednom videu da sam pričala o jednoj kremi, u stvari masti ili ne znam kako bi rekla, za hemoroide. Mnogo mi je teško palo što su ljudi ispod videa, nisu svi, mislim možda od 100% koji su mi pisali, možda je to bilo 10% koji su mi rekli da ja radim samo reklamu i da to ništa nije dobro. Pre svega možete da vidite čak i kod Bioteo, znači kod te firme, reklamu nisam radila jer oni uopšte nisu znali za mene. Znači ja da snimim taj video, znači ja kad sam to uradila, kad sam vidjela da je to pomoglo meni, ja sam htjela da podijelim sa vama to, ali nisam htjela da ispomenem, niti sam smela dok ih nisam pitala. Znači ja sam nazvala ženu koja radi za njih, znači nisam sa gazdom, nisam sa nikim pričala, nego samo sa jednom ženicom koja radi kod njih i za njih. I pitala sam je da li ja mogu video da spomenem vašu firmu. Ona je rekla možete slobodno, kaže ako vam je pomoglo to će biti kao dobro i za nas. Ja rekao ja stvarno nemam šta da krijem i stvarno želim da podijelim iskustvo svoje kako meni to pomoglo s hemoroide. Međutim, ljudi kao ljudi, ne kažem opet svi, nego tih 10%, oni su to meni rekli da ja radim reklamu, da to ništa nije istina, da ovako, da onako. Mislite kako god hoćete, ja znam da reklamu nisam radila. E sad, gazda od te firme, direktor, kako bi već rekla, on je došao nekako do tog videa, da li mu neko rekao, nemam pojma, ili su mu možda rekli, oni što su kupovali preko njega, svi su me spominjali, to sam čula kasnije od ženica, kaže, ja sam rekla Radolina i on je pitao valjda ko je ta Radolina i gledaj moj video, evo onda kaže, kad je gledao video, toliko je, ono, kaže, bio nekako, ne mogu da kažem, oduševljen sa tim kako sam ja to ispričala i najprej me kontaktirao na Facebooku, posle smo se čuli i on je hteo da mi pokloni neke preparate njegove, šta ja znam, i pitao me šta želim od toga, znači opet kažem nikakva reklama. I ja sam rekao, vidjela sam tamo da imate neke kapi, što sam ja bila za stomak, pošto sam imala problema malo sa stomačnim problema, on kaže, dobro, mogu vam to postati, a da li želite nešto kao od kozmetike, one kao nešto tako, rekao, ja ne koristim to ništa, rekao, ja slabo. I onda rekao, mogu da pogledam što imate na sajtu. I vidjela sam da imaju šampon i da imaju kao neki losijan isto za posao kad se pere kosa. I rekao, ajde, možeš šampone mi pokloniti. I rekao, šampon pa ću da probam. I ja sam počela sa tim šamponom da se pere i probala sam i taj losijan. Losijan, odmah da kažem, meni, kao meni, nešto nije, bilo mi je kao, ono, masno mi je bilo kosa posle tog losijana, što ne mora da znači da će svakom da bude, ali šampon, ja sam odušljena sa šamponom, znači što kaže i on, isto on se tušira sa tim šamponom, stvarno je, znači sve na bazi bilja, totalno, a sigurno svi znate Bioteo firmu, da oni imaju sve na bazi samo bilje, ništa nemaju ovako,
I taj šampon sam ja, znači, koristila i stvarno mi je, primetila sam da mi, znači, prvo što sam primetila da mi kosa ne opada, znači, uopšte mi ne opada, to je čudo jedno da nigde više nema mojih dlaka, pre ih je bilo na sve strane. Znači, gdje god ja prođem, ostanem po jedno, dve dlake, pogotovo kad je duža kosa. E, šta sam još primetila? Da mi kosa brže rasti. I da izlazi kosa koja, stalno imam tu neke sitne kose. Znači, stalno ovdje neke, evo, moja frizerka to stalno, znači, ti kažeš stalno imaš neku novu kosu. I najvažnije me, tu sam imala jedan, kao pečat, nisam imala kose i tu mi je počela rasti kosa. Ja sam zbog toga najviše oduševljena, pošto sam ja to uvijek krila nekako, možda ste primetila nekim videom, uvijek sam stavila kosu tako da mi se ne vidi, a sad mogu da slonim, ostalo je samo još malo ovo ovdje. Ali kosa nova rata, ja ću vam približiti posle pa ću vam pokazati kako je izrasla nova kosa na tom pečetu. Znači, ja sam zadovoljna i prezadovoljna s ovim šamponom i ja sam toliko zadovoljna da sam ja odmah njega nazvala. Poslije rekla sam da je šampon stvarno super i rekao ja bih voljela to da podijelim opet sa narodom. I onda on meni rekao, možete, kaže Radolina, da podijelite i ja želim, kaže on kao direktor, želi vama, mojim, znači, pratiteljima da pokloni, evo ovako, dva šampona, kao što vidite, i želi da pokloni tu jednu za hemoroide. E sad, kako će doći? On je to rekao preko mene. Znači, može da se dođe do ovoga, ko se prijavi na moj Instagram nalog, znači jedino tako, preko mene. Znači, na Instagram nalog, da, ko se prijavi na moj Radolina recepti se zove, pronaći ćete me sigurno. I ja ću vam tamo onda objasniti, ja ću objaviti jedan video, tamo objasnit ću vam kako treba da, šta treba da uradite da bi došli do poklona i bit će izvlačenje, naravno posle će biti uživo izvlačenje, tako da ćete vidjeti ko je dobio te poklone. Znači, tri osobe će da dobiju, jedan šampon, znači, za jednu osobu, drugi šampon za drugu osobu i krema za treću osobu. E sad vidjet ćemo, na primjer, od vas šta vama, na primjer, te tri što budu izvučene, šta vama više treba, ja ću vam to i poslati. Znači, to bi bilo to. To će biti jedan, kako se ono kaže, giveaway, ja mislim da se tako zove, ja to nikad nisam radila na Instagram, pošto ja na Instagram baš nešto nisam puno ni, ovaj, kako da kažem, nisam puno stavila ni tih statusa, ni šta ja znam, ni vida, ništa, nego samo ponekad tako. Ali mi je važno da i tam isto da vas bude što više, i ako možete, znači, da se prijavite. Ja ću vam ostaviti dole ispod videa isto link od tog mog Instagram profila. Kao što znate, ja imam i grupu na Facebooku, ali dobro, u grupu ulaze stvarno puno ljudi, više imam, troduplo više nego na Instagramu i drago mi zbog toga. Znači, želim sad da se prijavite na moj Instagram nalog i posle slijedi taj poklon. A ovo nije jedini poklon, znači, bit će poklona još. E sad, da će biti od njih, da će biti od mene, uglavnom bit će, ja samo da pokrenem tu akciju malo, da ja jednostavno vidim kako će to da ide, pošto sam ja nova u tom poslu. Tako da, eto, kao što sam već rekla, jako od srca vam preporučujem ovaj šampon, stvarno, znači, sami znate da ja preporučujem samo ono što je dobro. Šampon je skroz 100% na biljnoj bazi i ako želite da saznate nešto malo više od ovim njihovim proizvodima, imate na njihovom sajtu, znači, imate ih isto na društvenim mrežama, Bioteo, pronađite i vidjet ćete šta sve ima i vidjet ćete iskustva ljudi ispod, pišu u komentarima i stvarno je ono baš ekstra. Eto, želim vam sve najbolje i sljedeće što uradite, to je na Instagram, koji ima Instagram nalog, da me nađete, da me zapratite i čeka vas video u vezi ovih šampona. Jedan giveaway. Ljubim vas puno i pozdravljam do sljedećeg puta i do sljedećeg videa. Ćao! Ćao!